izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Danas mama i ja najavljamo zajedno emisiju. A evo i kako. Ćemo na 3-4 sad? Možda. 3-4 sad. Dobar dančić! I kad se ovo kaže, verovatno svi još znate ko je današnja gošća. Iva Štrljić, glumica. Tako je, Iva je nama dala zadatak da ispremimo salatu. Ali mama i ja ćemo spremiti salatu na naš način. Biće stvarno jedna energetska bomba. Može? Može, može. A ti meni dodaš kecelju. Dodam ti kecelju. I da krenemo da radimo. Bacamo se na posao. Izvolite. Bravo. Da li znate onu čuvenu manje je više? E, za ovu salatu to ne važi. Prvi put sam je jela kada sam bila u Moskvi. Mama, i ti si je jela? Jesam, meni se mnogo dopala salata zato što ima svega u njoj. Taj miks voća povrća, taj miks sušenog, svežeg, dva sosa koja pravimo, stvarno je mnogo dobro. Mislim da će se Ivi baš dopasti. Ona je inače žena koja je toliko vitka, toliko zgodna, toliko lepo izgleda. Idemo na recept. Dakle, krenut ćemo prvo od prvog sosa. Stavljamo malo senfa. Je li dovoljno ovoga? Ko je majka? Yes. Oh! Izvod. Dalje, ide med. Med obično, ali imamo ono, baš me zanima za med. Sigurno ga imamo negdje. Onu drvenu. Da. Med se u suštini sa tom drvenom u stvari i sipa, ali... Jest. Ima negde, ali... Ajde da ne bi tražila, ima sigurno. Evo, pogledaj kako ova lepa boja. Jeste i lepa boja, daj mi to. Onda ide kore limuna. Dalje, sok od pola limuna. Operi ruke, operi lepo. I da ne upade košpica. Ajde, ja ću ovako da se vidi. Ajde, da i ti nešto radiš. Da i ja nešto radim, da ne bude baka samo stoji. A? Sad prvo dodajemo orzo testeninu. Ja sam mislila da je to pireč. Nije. Ovo je orzo testenina. Inače, verujem da ste bili bar jednom u Turskoj i onda ona njihova testenina čuvena koju služe uz juneće meso. Znaš ono njihovo pečenje? Da, znam, pečenje. Pa bila sam u Turskoj. Stavljamo to. Više puta. Grašak. Pa što ne ideš okolo? Idemo u kukuruz. Znaš kako se zove kukuruz na jug? Kako? Carevica. Carevicu, dobro, stavimo carevicu. E, tako. Crvenog luka. Dalje. Dalje. Kako salata bez krastavčića, ali kako salata bez... Čeri paradajz. Tako je. Evo ti malo dok ja operem ruke, ovo skloni, možeš da seckaš čeri paradajz. Ja to volim. I sada mi kažeš, jel gledaš ti njenu seriju? Ja ogledam, ona je meni hitična, majke. Ovo ti šta radi ona u seriji, objasni. Ona je vrh vrhova. Dobar dančić! Ili kad ona je neka dizajnerka, jel? Da, ona glumi dizajnerku sa jednom rukavicom dovde, a onako mršavica. U stvari, nekad davno je bila neka Twiggy u moje vreme. Tako se zvala. Kako mršava si kao Twiggy, majke mi. Znaš li da ona je izdala i dve knjige? Svaka čas. Da. Znači da je ispisateljica i glumica. U stvari ti glumci su zapravo toliko svestrani da šta god u životu kreativno da rade, to im nekako ide od ruke. Pa dobro, takav im je posao i oni kad se opredele za to. Pa ti i ja smo neka vrsta kreativi, jel? Kako da ne gledaj koja kreacija ovde. I kašika unutra. Sipaj, majka. I kašika unutra. I kašika u normalno. Normalno. E? Dakle, dodajemo borovnice. Moja sestra, kad sam prvi put probala kod nje, ona je stavljala jagode. Idemo. Mnogo je lepo i ovaj, kako se zove. Šta? Mango. A da. Što nisi donala, nego si donala brusnicu. E pa sad, to je bilo, to sam kupila. Ajde, mešaj. Thank you.
Jel imaš taj tučak? Evo ga, tučak. To je nije izvolite, tučak, gospod. To je avan se dobro, zove. Dobro, avan, majka. Tako je, gospođo. Pa ja sam navikla po tvom, da. Pa po mom je avan, jeste. Ja kad sam išla u školu, to je prvo slovo A bio avan. Posolit ćemo. Koliko ovo treba da bude sitno? Čekaj, dodat ćemo. Pa lepo da bude sitno. Dodat ćemo još malo sira. I ono što mu stvarno da posebnu notu, to je pesto sos. Sad ćemo ja sve da pomešam. Ne mogu da mi... Što je bre bilo? Samo tiho, kad ja počnem da udaram. Pa ne može, leti mi. Gospođa, sa velikim G. Gotovo. Gotovo. Ajde. Može tu? Može. Ajde bre, sa negde sam pročitala. Ja ga udarim, on pobegne. Ovako nema negde veše. Dobro. Negde sam pročitala da je Iva jako malo jede. Zna da doručkuje i šaku trešanja. Voli da nekad pogreši i da pojede sladoled, ali... Da pogreši? Pa da, kao za doručak da doručkuje sladoled. Najviše voli grejp. Vidi ovo što lepo. Ono što ovu salatu još čini interesantno, a to je... Uzeli smo obične kore, samo smo ih osušili u rerni i sad ću da ih ovako pokidam i samo da ih spustim blago u tanjir. Prvo su toliko dekorativne, a drugo preukusne. To može njoj da dođe umesto hlebića. Znam da mama tebi to ne ide kao hleb. Je li tako? Ne. Meni sigurno. Odlično predjelo. Ivi glavno jelo, ali da čujemo šta će na kraju ona da kaže. Kad bude probala, onda ćemo da čujemo. Za dezert spremam njoj raw cake. Čuveni kolač za sve ljude koji ne jedu slatko, vole da se zaslade. Meni se iskreno da bude baš dobro. Spremno za raw cake. Šta ti pretosti? Mama, raw cake, dogovarale smo se šta ćemo da ispremamo. To je zapravo zdravi kolač. Zdravi kolač, nepečen. Raw znači da se ne peče, da je sirov. I to zapravo jedu ljudi koji imaju problem sa šećerom, koji moraju da smršaju, koji vode računa o svom izgledu, koji ne vole tipa, da, naravno, koji hoće da izglede ovako šlank. A što je meni fali? Ništa, daj mi šta treba da radim ja. Pravimo prvo koru. Da. Ovde imamo koštuničavo boće, dobro, kako ga zovu. Znači imamo i lešnike i bademe, možete bilo šta od toga. Izvolite, gospođo. Hvala, bilo je to. U blender. Čekaj, čekaj, čekaj. Dodaješ malo jaču kašiku kokosovog ulja. U ovo? Da. Dopašće ti se, veruj mi, nije loš, stvarno. Izvoli. Dobro. Uo, si ga preterala, mnogo je to, ima bude masno mnogo, vrati. Evo, vraćam, vraćam, izvoli. Treba bude oko 15 grama. Pa sad ćemo i to da merim. Pa imam ja mericu koju ti nikad nećeš da koristiš. Izvoli, treba 55 grama... 55 grama čega? Urmi. Urmi, da. 55 grama. To je ovo. E, to je otprilike ovoli. E, baš, ajde izmerimo. Molim vas. E, sad merimo. Ne, ne, ne. Ne, ajde, ja, evo, ispravi se. Ajde. Čekaj, idemo. Koliko? Koliko tu ima 55? Ma da, i ajde, više ima. U majko još. Bravo, ovo se zove domaćica. Ajde, izvoli. Koliko treba da stavim? To sve 55 grama, svih i taj gram. Da, još koji gram više, šta kirjanjišeš, brate? Dobro. To nam je zapravo prvi sloj. To se umiksa, stavljamo u čaše i ja sam napravila već kalup jer on mora stvarno da se steže. Pošto Iva voli grejp, i to sam pročitala, dodat ćemo u našu koru malo grejp. Malo soka od crvenog grejpa. Ajde. Bravo. Pa gotovo. Samleveno. E, ja ću da čistim grejp. Pa ti uzmi tu osnovnu koru, stavi ove čašice. Negde pravi, pošto sledeći sloj treba da nam bude... Dobro. Da ima tri sloja, važi? Ok, kao cheesecake.
Tako je, bravo, viš kako znaš. Ma sve znam, bre, ko velika. Juj, nešto mi ovaj nos slab. Mogu da se poslužim. E, ovaj ti nos, taj sad će. E, bravo. E, ovako. Ja ću sada da iseckam grape sitno. Tako je. Evo, šefici, je ovako. Da vidim. Bravo, majka. E, da pitam šeficu. Ovako sitno i da stavimo ovde u ovu šerpicu. Zapravo hoću da napravim džem od grejpa. To je dodatak, to nije vezano za ovaj recept. To je dodatak, a biće novo. To je nešto novo. Tvoje novo, a? Pa što moje novo, nije džem. Biće mnogo lepo i slatko kad joj serviram. E sad, dodala sam šećer. I pustim da se ukuva i onda će dodati gustin. A ti, mama, izvoli, procedi ovaj indijski orah. Dobra. I njega ćeš da blendaš. Sve. Tako je. Staviš rogač, staviš vanilu, staviš kokosovo ulje. Ja ti dodajem med. Iako je rogač sladak, ja volim da se doda kašika meda, može? Tad ga pokvari sve. Evo, izvoli. Kokos, vanila, ništa niste videli, ništa. Šta se desilo? Ništa, ništa. Hvala. Malo više je otišlo, ali da. Dobro, nema veze. Jedna I ako kašika. Ti treba, naravno, da... Dosta, mama! Ne toliko, dobro, ajde. Rekla si kašika meda. Joj, kuku mene. Dobro, ajde, vidimo šta će da ispadne. Ispašće I ako ti ne bude bilo... Nako sočno, možeš da dodaš malo grejpa. Ajde, stavi na miks. Da će Bog da ovo bude dobro. Samlili smo i drugi sloj. I sad, mama, pola staviš, a pola ostaviš, jer ćemo. Pošto je ukus grejpa, da bi bile tri boje, da bi bilo raznovrsno, onako da bude kao tri kolore, moramo nekako taj grejp koji... Nema neku boju da malo doradimo. Te sam se setila da dodam kurkumu. Ti ćeš dodati kurkumu. Dobre, odmah sam. I dodat ćeš malo džema od grejpa za naš treći sloj. Grejp je treći sloj, tako? Tako je. E, super. Kolač ide u frižider da odmori dok ne dođe naša gošća. Što mi je lepo ovaj bosiljak. E, daj mi malo, treba mi ovo je gotovo sve. Šta ću raditi? Šta ću raditi? Malo bosiljka mi daj. Da, vidi koliko je lepo. Mlad, nov, to sam sve što me našla. Vidi da, kako je lepo. Super, e sad ćemo malo još i ovo. Nema mama dosta, ima dosta ovo. Čekaj, brate, za Ivu mora malo žešće, malo da je... Da, ona je inače rekla, mora da je ojača. Morat ću ja da je dovesti. Jo, stigla je. Ajde, trči kod nje. Pa, dobar dan, Čić, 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 hvala na pozivu, divne ste, gledam vas, oduševljena sam, to moram da kažem, i dopada mi se kako vas dve komunicirate, kako mama ume da odgovori. Čuješ? Jel tada sam ja finija, da sam ja mirnije da je puštam? Svedenija si, puštaš mamo, ali tako i treba. Pa naravno, treba, pa kako drugačije. Tako me vas pitala, da možeš svašta mi kaže da stoji mirno. Pa, pametna žena. Izvoli, Iva, dobro nam došla, sedi. Hvala. Kako si? Prvo, to volimo svakog da pitamo, kako si? Dobro sam, lepo izgledaš. Hvala vam. Mama je ispričala jednu lepu priču. Mama, mogu ja da sednemo da nas ti ili hoćeš ti da sedneš? Možeš da sedneš, ja ću da vas poslužim, nikakav problem, a zdaj pričajte. Mi se uvek dogovaramo ko će s kim da... E, ali pre nego što sednem i dok mi ti kažeš, ja sam svašta čitala, uglavnom šta ti voliš, a ti ne voliš. Dobro. I prvo što sam pročitala jeste da mnogo voliš grejp. Da, volim grejp, tačno. E, ja ti nisam ni pitala. Već sam dobila grejpa, divno. Dobila si crveni grejp. Odlično. I da kako tako slatka žena... A tako taj gorčast ukus, to moraš od tolke slatkoće. Pa malo da ga... Da ga ublažiš. Da bude ogorčenija slatkoće. Da ublaži ogorčenje. Da, da. Pa volim grejp zato što primetila sam prvo da nekako dobro deluje na moj organizam. Dobro. Da imam utisak
A mislim da ne grešim, da ubrzava metabolizam. E sad, za mene će svako da kaže... Majka, hvataj! Odmah! Ne, za mene će svako da kaže, jo, kao šta ti, ti si mršav, možda jedeš koliko hoćeš, ali to nije tačno. E, imam inače hipotirozu, smanjenu funkciju štitne žlezde i spor metabolizam jako. Nego mi je čvrst karakter. Jasne. I onda ja pazim kako se hranim, pazim koliko ću da pojedem. I tako sam se u stvari sprijateljila sa grejpom, jer sam videla da ovo radi za mene. Odlično, onda ću se i ja sprijateljiti sa grejpom. Ja vam predlažem da ga... E, a mama je najavila kad smo pričali, ja to nisam pročitala, kaže da si ti na setu slomila ruke. Kaže on, i sad će da dođe, ima da je malo vratim u normalno, ona je zato i pala i zato da nije, da je bilo ovako ko ja, ne bi se ništa desilo. Mislim, da, jeste, slomila kako sam. Kako si živjela? Slomila sam obe ruke, pala sam na svetlo i sasvim slučajno štikla se zabola u tepih. Ja da napravim korak i padnem. Da. I... Mama te obožava, inače gleda. E, igru pa sudbina. Divina. Mislim, da li ima neko ko ne gleda? Ne, dobro. Pa ja gledam isključivo zbog nje i još jedna. Jao, divni ste stvarno. Kaže, dođi s jednom rukavicom, sve je opisala. Od da, s jednom do... rukavicom, da. Ne, ne, stvarno je serija. Ne znam, serija kao serija, ali ima u seriji je vrh. E, pa hvala vam, baš ste me obrazovali. Kako da ne, pa mislim, ja stvarno mislim da su, umetnici, da su umetnici zapravo ljudi koji su toliko svestrani i kreativni. I u to ime ti kada si rekla da bi želela salatu, napravili smo ti jednu modernu verziju jedne ruske salate koju smo nas dve videle tamo u Moskvi, mama i ja, jer je moja sestra dugo živjela tamo. Sa testeninom ima sve i svašta, ali je mnogo lepa i ja se nadam da će ti se dopasti naša kreativnost. Čekam da je probam. Jo, kako lepo izgleda, već vidimo odavde da je... Ja, divno. Baš divno izgleda. To smo se malo potrudili. A šta ima? Joj, baš je zanimljiva. I neka ti je slatko. E, hvala, pa hvala. To je kombinacija. Imaš dva sosa i imaš kombinaciju sušenog voća i svežeg voća sa salatom. Mnogo. Da. Ove kore su obične kore koje su prepečene, koje mogu da ti služe umjesto hleba. Umjesto hleba, pa tako je to neodlično. Ajde, poslužite se. I ja ću s tobom, ja postim, ajde. Pa mi je tamo... Ajde, ja prvo tebi da sipam. Ajde, može, hvala ti. Tu je i orzo testenina. Uh-huh. Ne znam da li znaš šta je, ali to je ne znam, ajde, ta ruska testenina to. Koja liči na pirinač, ali u stvari je testenina. Ozbiljno. I koliko kalorija ima? Više verovatno nego pirinač, ili to dođe na isto? Pa pravo da ti kažem, ja slobodno merim te kalorije, pošto kod nas sve domaćinski, ali ma, u principu koji tako svaka testenina ima, sigurna sam da ne može da se jede u onoj količini. Koliko je za nas, koliko bismo mi koji želeli da je pojedemo. Jeste. Ajde pa neka nam je slatko. E, hvala. Kako je slatko? Ima dobra? Ovo je fantazija. Ovo je fantazija. Mnogo lepo, ne mogu da hvalim svoje... Stvarno je... Salatom sam oduševljena. Takvu salatu bih mogla da jedem svakoga dana. Meni se ona više dopada od klasične ruske salate, zato što kada je jedete, imate utisak da ste manje grešni ako preterate. Čini mi se da joj se jako dopala, jer kaže da je prvi put jela ovakvu salatu. A ja ne znam da li može neko da bude imun na ovu salatu, jer je stvarno prelepa. Gledala sam ju predstavi kod Mike Damjanovića. Stvarno sam se oduševila, maramice sam potrošila, toliko je lepo iznela tu pesmu koja je toliko tužna, a zapravo ja sam ju navikla kao vrsnu komičarku. Tako da sve pohvale za njene glumačke veštine. A za nju je još onako vitka, zgodna raw cake. A, pa da. E, sam te pogodila. Pa tačno. A pošto niko nema raw cake od tvog omiljenog voća ili ti grejpa, dobro. Mi smo izmislili raw od grejpa. E, to niko nije izmislio do sad. Mi smo. Inače, mislim da nikome ne padne na pamet grejp kada pravi kolače. Ne znam da li grešim, jer se u neki kolač uopšte stavlja grejp. Pa, ne znam, ja nisam nigde našla, ali eto, mi smo... Sorry, Tanja, više izmislili smo, ali pošto grejp nema neku lepu boju, uh-huh. Ne može da ima tri sloja. A ja sam ti dodala opet jednu jačinu, a to je kurkuma. Stvarno? Da. Dobro. I napravila sam ti krem koji je sjajan od grejpa. I ja se nadam... Čekaj, kašćicu.
da kao što si ti razvalila ove tvoje tamo, ajde da vidimo šta će da se desi. Da ćete vi sad mene ovdje. Posle možeš da završiš svoju salaticu, ali da probaš i nekad ti je slatko. A ja ću da sedim ovdje i da molim Boga za neki, zbog kolača koji pravimo prvi put. Nije previše gorko. Ne. Kolač, također sam fascinirana, zaista. Taj kolač ima neki šmek, ne znam kako to da objasnim. Kao da je slankasto sladak. I to je ono što mi se dopada kod njega. Ta kombinacija. Ona kora je onako, ima neki ton koji možda više vuče na nešto slano, a fil i onaj dodatak, onaj džem od grejpa, opet daju neki poseban ton samom kolaču. U stvari, ja bih taj kolač nazvala nekako sklopom emocija. Ima tu i slatkog, imate ljude koji su slatki, imate ljude koji su možda klasični, onako jednostavni u svojim rješenjima, to je to slano, i imate neke koji su onako opori, malo gorči, ali sve to kada pomešate nekako čini život i u stvari čini ono najslađe u životu. Iva je stvarno toliko, prvo je toliko lepa, drugo stvarno ima neku lepu energiju. Ja sam se oduševila zato što stvarno sam mislila da je možda onako arogantna, takav stav nekakav ima zato što je izgodna i vitka i ima stvarno neko držanje, ali je toliko topla i baš mi se dopala. Tako da možda raw cake, onako kako sam je vidjela, tako to oštra, zapravo ona možda i nije toliko teška, niti jaka žena, baš ima neku krku i milu dušu. Da ti neko sad kaže bire jedno jelo koje bi morala da jedeš do kraja, šta bi to bilo? Koje bi morala da jedem kao do kraja života, da. Kao moram to jedno jelo. Pa ne znam baš kako bih izgledala ako bi to jelo jela. To koje mi je najmilije, da kažem, jela svakog dana, ali volim lazanje. Ja što volim lazanje i onako kad se onaj tira teže. Morat ćemo da je pozovem, ali na lažne lazanje. Lažne? A, lažne, pa Bože. Da. Ako moju, dobro lažu, onda je u redu. Lažu, perfektno. Pa šta su prekjuče sam napravila ovoliki plek? Jesu, moji unuci su sve pojeli. Ovako otvori neki restoran gdje ima lazanje, gdje ima Kinezi. Sve su napravili ono što oni vole da jedu. Ali lažnu lazanju obavezno. Lažna lazanja. Iz tih neke ili neku izjavu koja je napisana baš za tebe i evo sad kolika ti je karijera da ga pamtiš, imaš li ga koji najviše voliš i rado ga se setiš? Neki stih ili nešto? Nešto što rečenica. Pa ne, ono što mogu da kažem nije napisano za mene, ali mogu da se negdje pronađem u tome. U stvari mogu da zaključim da onako vremenom kroz život shvatam da je ta misao jako tačna i jako lekovita ume da bude. A to je moto jedne knjige Mitje Antića koji glasi ovako. Sve je samo onoliko veliko koliko smo mi mali u sebi i sve je samo onoliko malo koliko smo mi u sebi veliki. Veliki, da. I to je tačno. To je nekako kad se čovjek zamisli baš tako. Jer je sve samo onako kakvim ga vi u stvari vidite. I kako ste vi nabaždareni u stvari da to nešto vidite. Nekad vam se nešto čini ne znam koliko važno i ne znam kako. A u suštini je nevažno. Da, u suštini nije to toliko važno kao nešto drugo. Tako da je to neka misao koja... Mi imamo jedan poklon za tebe, zato što znamo što voliš da doručkuješ. Jao, pa kako ste pogodili? Pa, jao. Hvala. Pa neka ti je slatko. Biće to uvek sladak početak dana. Sladak doručak. Da, sladak doručak, pa to je to. Sladoled. Za kraj našeg druženja i naše emisije sa dragom Ivom, imamo ovu lepu misao, recepte vam ostavljamo i vi ćemo posle da damo. A mi možemo samo da vam kažemo, neka vam je slatko. Kako? Ne, molim vas! Još samo jedna rečenica. Doviđence! Doviđence! Doviđence!